druga za kazane, ja mislim da po zakonu 20-30% se cena smanjuje. Ponovo zakazana, ponovo niko iz mog okruženja se nije javio. Iako sam ja čak i na zboru radnika, mi smo imali prednost pri kupovini, to zakon kaže, da mi možemo da kupimo mlekaru i da plaćamo 6 godina. Za razliku, svaki eksterni kupac treba da plati brže. Brže, propisano kako. E, mi smo mogli. Međutim, nije bilo... To bi bio neki konzorcijum. Konzorcijum, da, zapošljenih. I to nije prošlo. To je bila dobra ideja. I to bi bila dobra ideja, kad date svoj dinar, vi ćete da gledate da ga ne izgubite. E, to je bilo dobro, nije prošlo, idemo dalje. Druga privatizacija, zovu me iz ministarstva i kažu, gospodine Mladenoviću, molimo vas da dođete tog i tog datuma, leto je bilo, imamo za interesovan kupca. Normalno, stava sam otišao. Dobro mesto. Čak da budem iskren, uvesio sam ja radnik, imao sam upravni odbor, profesor Pulja mi je bio predsjednik upravnog odbora, profesor na poljoprivrednom fakultetu i tako dalje. I obavestio sam ja, nadajući se, ok, privatizacija, otišao sam, privatizacija, bilo je 5-10 preduzeća se prodavala, to je lančano. Da, tako, ono vreme, da. Ono vreme, bilo lančano, javi se, ne javi se niko, prodato Mlekara Pirot, društveno preduzeće Mlekara Pirot, javlja se jedna cura, samo ona, diže tablu, prodato, gotovo. Normalno sad prilazim. Po ceni? Verujte, nisam se pripremio cena. Cena je blizu milion evra, sa investicijom, blizu milion evra. I dalje je prilično visoka. I to nije najvažnije. Znači, ja prilazim curi, predstavljam se, kaže, ja sam advokat taj i taj. Ja sam ispred kupca. Mogu da vidim kupca, vidit ćete ga kasnije. Dobro. Hvala lepo, popijete ladnu vodu i dođete u Pirot. Kupac je došao posle 4-5 dana, obratio mi se telefonom da će doći tog i tog dana. Poželjno je da okupim radnike. Radnici sreći, privatizacija, to nije već, znate, u dobrom delu su došli, broj radnika je bilo oko 40-ak. Mlekar imali i 70, ali tada ljudi su napustili naše nove poslove, bilo oko 40 radnika, sačekali smo, došao je kupac sa još jednim. Tako, to se sad zove neko obezbeđenje, tako? Da, naravno. Da, jer kupac je omali čovjek, mladi čovjek, predstavio se kao Goran Ljubičić. I pozvao se da je bratanac generala Ljubičića. Što je važno i nije važno. Za provinciju je kao važno, malo... Nekima zvučalo. Da. I... Rekao je firma, to su sad firme, su sve svjetske imena, vi znate... D.R.A. nešto tako. Da, da. Dobro. Prvo je sa mnom otišao na razgovor. Rekao da je on kupac, da je predstavnik Coca-Cola za Rusiju i tako da će onda pokrene mlekaru, što je sve dobro, niko ništa ne osporava. Zašto mu ne verovati? Zašto mu ne verovati? Javio se kupac, dobro je, i meni kaže, za sada ostaješ direktor, vidjet ćemo kasnije šta treba da pričamo, i ja sad, da li je tog dana, da li je posle sat dva, rekao, bilo bi dobro da imovinu mlekare stavimo pod hipoteku, da podignemo kredit i da na taj način pokrenemo mlekaru, što sam ja odbio. Ja sam odbio i normalno sad bio sam smenjen, ali sam ostao u rukovodstvu kao tehnički rukovodilac. Vraćam se na radnike, radnici su očekali. Pa je rekao, zašto nije počišćeno dvorište, oni su rekli, kada budu plate, bit će počišćeno i dvorište, jer imamo mi tamo par radnika koji su glasni od ostalih, i on je rekao, pa dobro, vidit ćete kada će biti plata, i da, neslano se nismo ni ručali, što je poznato u Pirotu da posle takvih sastanaka se ipak ruča, pa se rezimira šta smo uradili, šta ćemo da radimo. U opuštenije atmosfere. U nekoj opuštenije, mi to nismo uradili. Sa on žurio ili nije to? Žurio.
on je otišao iz Mornostava, bio je ponuđen, on je otišao iz mlekare. Ja sam veoma brzo smenjen i postavljen je Marković Nebojša. Moj drug, agroekonomista, poreklom iz mlekare. Ostao sam u rukovodstvu čekajući proizvodnju. Dan, dva, pa se to nedelja, dve, pa mesec. Vlasnika nema. Vlasnika nema. Radnici dolaze, pitaju plata, šta je ovo, kad ćemo da radimo. Nema toga ništa. Proizvodnja ne pokreće. Proizvodnja se ne pokreće i mi se obraćamo agenciji za privatizaciju. Pišemo prigovor da je prošlo tačno određeno vreme, da je investitor prema nama ništa nije uradio. Mi ne znamo da li on platio agenciji, jer mi ne znamo stavno. Čekali smo, Boga mi, mesec dana da agencija reaguje, moguće da je bila i prezauzeta tada se prodavalo da. Masovno. Da. Na gomilu. Na gomilu i došli su, mi smo im sve rekli, oni kaže, pa mi ćemo ovo da raskinemo, ovo kaže, par excellence se raskine, privatizacija. Jer nema investicije, nema plate za rad, nema ništa. Radnici, znate kako, i sad kažu, možemo mi da dolazimo na posao da ne radimo, ali da primimo platu, kad prođe mjesec. Jer mi hoćemo da radimo. Nisu oni dolazili svaki dan? Nisu. Osim čuvarske službe, ništa nisu dolazili. Imali smo pretnju isključenje električne energije. Ja ne mogu da se setim ko je tada bio, možda Zoran Đorđević direktor u distribuciji, razumeli su problem mlekare, amonijak, amonijačni, celo hlađenje pod amonijakom, cisterna je bila dotrajala, struje je drži i bilo je a čujem da se sada dogodila poplava. To ostavite pa. Dobro, i nisu nam dirali struju, nije nas od većih poverioca i Dunav osiguranje i Poreska uprava, svi su čekali da dođe novi vlasnik i da počnu sa njima da... Kako je grad reagovao? Grad je načelno reagovao pozitivno. Mislim da je Aleksandar Manojlović bio predsednik, došao je čovjek koji je privatizovao. Možda sam ja sada preskočio važan moment. Grad je želeo da pomogne i grad se u dva pravca... Vladan je došao 2003. Svo poštovanje Vladan tada nije bio. Znači, završena je prevladana ta privatizacija. I hoću da kažem, grad se angažovao u dva pravca. Zapravo, grad se angažovao prema i mleku, odnosno prema mlekari Zaječar, a ja prema mlekari Subotica. I jedna i druga mlekara su pokazivali interesovanja da dolazile njihovi, sećam se, da dolazile njihovi predstavnici, gledali farmu, gledali mlekaru. I radnici nisu izglasali su da ne žele sa Zaječarom, zato što je Zaječar predlagao da mi postanemo radna jedinica, a mi smo htjeli da budemo celina u okviru grupe. Tako je. I možda i nisu, radnici su izglasali, opština nas podržala, idemo prema Subotici, krenulo je prema Subotici i presekao nas je zakon o privatizaciji koji je rekao nema više to, idemo u privatizaciju i veoma brzo Danu Bios grupa je kupila Suboticu, kao ona je prva mlekara koja je privatizovana kao najuspešniji preduzeća. Danu Bios grupa, da. Da. Tako da su dobre i naše želje, naša volja i njihova želja da to završimo nije uspjela. Dobro, i Ljubičić se više nije pojavio. Ljubičić nije pojavio, agencija je izašla u susret, pogledala sve papire i kaže, dobro, mi ćemo to da raskinemo.